Testove poznavanja propisa o bezbednosti saobraćaja prilagođene uzrastu u okviru takmičenja Pažljivkova smotra rešavali su predškolci, učenici prvog i drugog razreda svih osnovnih škola sa teritorije Staropazovačke opštine. Ovo takmičenje, koje je tradicionalno organizuje Agencija za bezbednost saobraćaja u saradnji sa lokalnim savetima za bezbednost saobraćaja, ima za cilj da deca kroz druženje i igru lakše i brže usvoje nova znanja iz ove veoma značajne oblasti. Prvaci iz Golubinačke osnovne škole dobro su se pripremili za testove. Hoćeš da mi kažeš šta si do sad sve to naučila? Da je crveno svetlo za pešake da stanu, a kad je zeleno svetlo da mogu da krenu. Kada je tu pešački prelaz da ne moramo mi sada da prođemo odmah i da ne trčimo, nego da pogledamo prvo u levo, u desno, pa u levo i onda prislušujemo i kad se uverimo da pređemo, onda pređemo. Crveno svetlo za pešake znači da pešaci moraju da stanu. A kada je crveno svetlo za pešake, onda je zeleno svetlo upaljeno za automobile. A kada je zeleno svetlo za pešake, onda je crveno svetlo za automobile. Kako se ponašaš u autobusu? Pa, kada se kreće autobus, da sedemo na svoja mesta, ako nema mesta, onda da se uhvatimo za one šipke. Obzirom da su deca najranjivija grupa sa kojom treba svakodnevno od najranijeg uzrasta raditi na edukaciji i poznavanju saobraćajnih pravila i učenju bezbednom putu do škole, učiteljica Sanja Savić ističe ovaj projekat kao izuzetno značajan. Oni od najmlađeg uzrasta učestvuju sada kao pešaci, naravno, i voze se u autobusu. Značajno je svakako, jer na ovom uzrastu deca kada steknu znanje i navike ostaje za ceo život. Kao što uče, na primjer, da pre jela operu ruke, jel da, pa pređe u naviku i ceo život poštuju to pravilo, tako isto i u saobraćaju. Ove godine u svim mestima opštine Stara Pazova 632 učenika prvog razreda, 597 učenika drugog razreda i 683 predškolaca obuhvaćeno je projektom, a nakon utvrđenih rezultata formiraće se školske ekipe koje će učestvovati na sljedećem nivou takmičenja, a koje je planirano početkom narednog meseca.